Ljubav nije osjećanje, nego žrtva. Ljubav obavezuje. Bog obavezuje. I ne možete voleti, a da nemate obavezu. Te današnje veze bez obaveze. To je baš bez veze. Ako je veza, onda nas nešto vezuje, a to vezivo može biti obaveza i trud. Kada ste imali milion razloga da nešto uradite, a samo jedan pravi. I milion razloga da nešto ne uradite, a samo jedan da to uradite. I opet ste to odabrali. To je jedino vezivo. Pomaže Bog, oče Peđa. Bog pomogao. Radujem se našem ponovnom susretu. Boga mi, prošlo je skoro dve godine. A evo, počeli smo jednim videom tvojim vrlo zanimljivim, onako ubojitim, veze bez obaveze. Šta znači to? Pa, to je isečak iz jednog predavanja koje sam držao u Americi, gde sam govorio upravo o današnjim vezama. Ta moja beseda bila je upućena mladima, pokušavajući da donekle dođem do te suštine kakve su to veze danas, kako može da postoji veza bez obaveze, jer veza ne samo između muškarca i žene, nego između prijatelja, između kumova, između roditelja i dece, između čoveka i Boga, ne može da ne bude obaveza. Svaka veza je jedna vrsta veziva koja vezuje i jedno i drugi kraj. I mi koji znamo, koji upravljamo ovim svetom i koristimo razne stvari, recimo mi muškarci koristimo kola i tako dalje, ne možemo da postoji ako to ne održavamo. Tako i prijateljstva, a naravno i veze. Dakle, svaka veza danas u svetu mora da nosi sa sobom jednu vrstu obaveze i ona obavezuje. Što više voliš, to si odgovorniji, to si rekao. Da. Da, ljubav je zapravo jedna odgovornost i jedna briga o drugome. Ali, evo sad si me podsjetila na jednu izuzetnu stvar, kako da objasnimo to onako najbliže moguće. Intima, intimnost je nešto što sam počeo najviše da tražim i da cenim danas kod ljudi. Intima koja postoji između dva čoveka, između čoveka i žene, između prijatelja, između bilo koga, znači da se čovek otvori i ne možeš da budeš intiman, a da ne budeš ranjiv. Dakle, intima je kada ja kažem tebi sve o meni i ti meni kažeš sve o sebi i dalje se volimo i to nam ne predstavlja problem. Ta vrsta intimnosti postoji i između Boga i čoveka. Intima je predvorje ljubavi. Dakle, jedan od jezika ljubavi, dakle, ne možeš doći do ljubavi ako ne budeš intiman sa nekim, sa tim kome izjavljuješ ljubav. Dakle, ako imamo momka i devojku, za primjer, koji sede na jednoj klupi, koji se vole i sad treba jedno drugom da izjave ljubav, i oni u strahu žele da taj odnos njihov bude iskren i na jednom visokom nivou, oni se prvo ispovede jedno drugom. On kaže, znaš, imam nešto da ti kažem o sebi. U mojoj prošlosti ja sam radio to, to i to. A ona kaže, imam i ja tebi nešto da kažem i ja sam u svojoj prošlosti radila to, to i to. Ali sad i sve drugačije, sad imamo jedno drugo. Dakle, njihov odnos prvo se uspostavlja intimnošću, dakle, ispovešću u suštini, tako što dele tajne jedno drugom, a onda iskazuju želje gde mladi koji se vole govore i pričaju o zajedničkoj budućnosti jedno sa drugim, da žele da imaju porodicu, da žele da žive negde, nebitno je gde i tako dalje. I onda, nakon iskazivanja tih želja i te ljubavi,
dolazi do fizičkog sjedinjenja, do zagrljaja. Kada dođe do zagrljaja, naravno da dolazi do emotivnog pražnjenja i ispunjenja u isto vreme i onda dolazi do zahvalnosti, gde on kaže njoj hvala ti što postojiš i ona isto to odgovara njemu. Apsolutno isto tako funkcioniše ljubav na temelju svake veze, jer je to jedino vezivo kao malter koje vezuje dve cigle. Pa kada mi dolazimo u crkvu, na liturgiju, mi prvo dolazimo sa ispovešću. Bože, ja sam loš čovek i lenj sam i ne postim i lažem i interes gledam i poročan sam i svašta čovek nabraja šta ga muči u životu. Dakle, pristupamo Bogu sa tom intimnošću, delimo, otvaramo svoje srce. I baš ću na to da se nadovežem. Kada ti čovek pristupiš Bogu, pa se tako pokaješ sa ispovešću. Pa onda kažeš mu svoje želje, bilo da je to za nekog da se isceli od bolesti, za tvoju decu, ženu, roditelje, za pokojene. Onda dolazi do tog zagrljaja i do sjedinjenja sa Bogom, pričešćivanja, jer to je samo to. Taj zagrlje sa Bogom. To dvoje postaju jedno. Kada muškarac i žena postanu jedno u tom zagrlje, u tom svijetu, ceo svet prestaje da postoji. Samo oni postoji. Samo postojiš tada, u tom vremenu i tom trenutku, ti i ona kao zajedno. Ima jedna priča zanimljiva, pa ću se vratiti na to. U onoj kući se ljudi svađali i non stop oko svega se svađaju. Međutim, njihove komšije sasvim lepo funkcionišu. Nema svađanja. I žena se jednog dana zapitala, pa kako to da se oni ništa ne svađaju nikako, i pošalje ona muža da on izvidi situaciju. I on ode i dođe tamo i kroz prozor i gleda situaciju, žena sprema ručak, muž postavlja 100 i muž udari od 100 i padne vazna i razbije se. Aha, evo ga povod za svađu. Muž počinje da skuplja, prilazi žena i skuplja žena i žena kaže, izvini, moja je krivica, ja sam stavila vazu na kraj stola. On kaže, ne, moja krivica, nisam bio obazriv, ja sam udario 100. Vraća se kući, žena pita, i koja je razlika? Kaže, pa razlika je ta što ti i ja krivimo jedno drugo, a oni krive sebe. Dakle, briga, ljubav, intima jeste kad mi prestanemo da brinemo i postajemo brižni. Kada muž postaje brižan za svoju ženu, ja ne postojim kao muž ako nemam ženu. Niti moja supruga kao žena može da postoji ako nema svog muža. Kao odvojene ličnosti, da. Kao čovek i žena, ali kao muž i supruga, supružnici, ne možemo da postojimo jedno bez drugog. Divno si ti, sinoć sam ja dobila poruku kako je tvoja supruga Ivana napravila palačinke za tebe i pogaču, kako je napravila ručak. I rekao si kako je nama muškarcima malo potrebno da budemo zadovoljni, da razumem ja vas žene. Jer je tako, tako smo mi muškarci zapravo jednostavni. Pa jeste, ljubav je veoma jednostavna. Ljubav nije emocija. Ljubav je briga, ljubav je žrtva. I ja se to objašnjavao jednom prilikom da ako ćemo na jednom primjeru da objasnimo šta je, uzmimo jednu gitaru kao jedan instrument i žice koje čine tu melodiju, dakle tonove, gde je čovek upravo taj, to parče drveta, a da njegov život upravo čine ljubavi koje on osjeća prema drugima, a te vrste ljubavi su različite vrste žica po debljini, ljubav prema ženi, ljubav prema roditeljima, ljubav prema prijateljima, prema tvorevini, prema deci, prema neprijateljima. I sve te šest žica zajedno čine jednu melodiju, a to je ljubav prema Bogu. Čovek je potrebno da se žrtvuje da bi pokazao da voli. A to nisu skidanje zvezda sa neba, nego kada sam ja u parohiji i kada sam ceo dan u snegu, pešačio sam kilometrima da dođem do kuća, neki koji su u snegu daleko, i dođem kući sav promrzo, moja žena kući sedi i razmišlja, vidi kako napolju sneg pada, kako li je sada mom čoveku tamo. I onda ona uzme i zamesi hleb, i ja dođem, ona uzme lavor sa toplom vodom da mi ugreje noge ili mi napuni kadu i tako dalje. To je to.
A ja ako se nekad i pitam zašto to sve radim i zašto se toliko trpim, ja dobijem odgovor kad dođem kući. I ja imam volje i želje da nastavim dalje da se borim. To je to, uzajamna briga o jedni o drugima, brižnost. Budnost nad drugim i premeštanje centra interesovanja. Nisam ja najbitniji, ne polazim od ja, nego od mi, od zajednice, jer mi smo onda zajednice. Degordizacija ljudi. Kada prestemo da budemo gordi, da govorimo ja. Upravo u tom primjeru sada koji sam rekao da momak i devojka su jedno, da mi u crkvi na liturgiji, zagrljeni sa Hristom, u zahvalnosti postajemo sa Hristom jedno, svaki korak sledeći koji napravimo protiv te veze dovodi do razvoda, do raskola, do rasturanja. I to je ono što je greh. Dakle, ja sam zagrljen sa ženom koju volim. Izjavio sam da želim da budem s njom do kraja života. Volim je. Izrazio sam svoje mane. Znači, pokajao sam se i ja sad odem na sve to za drugom ženom. Ili ona. Ili ostavim svoju ženu i decu da sede kući i ja odem u kockarnicu ili u kafanu. I kako ja onda mogu da pričam da ja tu volim? Jer ljubav se nikad ne priča. Ljubav se pokazuje. I zato dolazimo do mnogo raskida i razvoda danas, zato što prste upiremo jedni u druge i govorimo, krivimo druge za svoj neuspeh. U stvari, umjesto da želimo da kad dođem kući da se pitam kako moju ženu mogu da obradujem i kako ona mene može da obraduje. Ja kad odem u svoj voćnjak i vozim traktor i vraćam se nazad iz njive, ja vidim polje suncokreta. Ja sam to video, to je stalno tu sa mnom. Moja žena gore sprema ručak, ona ne može. Ja uberem jedan suncokret i donesem joj. I stavim u vazu i poklonim joj. Čak i kad se posvađamo. Čak i kad se posvađamo, kad ne razgovaram sa njom, zato što mi je dala da jedem boraniju ili kupu što ne volim, ja se naljutim na nju, ali i tako naljućen, ja donesem ovaj ljut, jel? Ja donesem ovaj cvet i dam je. Kakva veza i kakav brak treba da bude? Mora da bude u ljubavi. Mora da bude u trpljenju. Slušajte me dobro. Brak se ne napušta. Brak se ne ostavlja. Posvađaš se sa ženom, nego šta ćeš, nego ćeš da se posvađaš. U svoj krevet da legneš to veče. Nema da spavate po drugim krevetima. Odem u drugu sobu, sad neću da spavam. Ima da spavaš u svom krevetu, na svom jastuku, pored svoje žene. Okrenite leđe jedno drugom, nema veze, durite se par dana, gotovo, idemo dalje. Nema žena da pakuje kofere, da ja ću sad idem iz kuće. Gde će ti ideš, bre? Porodica se ne napušta. Porodica, brak se ne ostavlja. Delo je jednostavno. Brak se ne napušta. Ali i zapovedno. I vrlo si oštar, onako... I pogled ti je oštar kad to kažeš. Kako si došao do takvog ubeđenja? Upravo iz toga što jedan brak proističe iz slobodne volje, gde su dvoje iz ljubavi rekli da. I dali zavet Bogu. I dali zavet jedno drugome. Ako se taj zavet ne ispoštuje od strane njega i od nje, šta ja imam da tražim sa tim čovekom ili sa tom ženom? Ispoštovaće mene kao prijatelja, ispoštovaće tu decu, roditelje, kumove, sve nas koji smo tu bili kao svedoci te ljubavi. Dakle, jako je važna i činjenica u ovome što smo sada gledali, jer to je samo jedan isječak iz predavanja. Ja sam to predavanje u Redwood Drive-u u Chicagu posvetio baš mladima, gde sam nagovestio da ja pričam o pravom braku. Ne pričam o problemima, recimo, kada muž zlostavlja svoju ženu ili dolazi do nekih slučajeva. Znači, nego kada se muž brine za ženu i žena za muža i dođe do nekih svađa i do nekih varnica i sad neće muž da spava sa ženom ili žena s mužem ili ona spakuje kofer, ona ide kod svoje majke. Pa ja sam mojoj ćerki rekao da ja sutra kad ona dođe sa tim momkom i ja vidim i da on nju voli i ona njega voli, oni će dobiti moj blagoslov samo tada ako između njih postoji ljubav. Interes me ne interesuje, niti bilo šta drugo. I posle toga, ona da mi dođe na vrate i kaže posvađala se s mužem, dođe s koferom, ja ne bi otvorio vrata.
vrati se svojom mužu i svoj kući. Gde će da ide ona? Šta će ona da radi? Ona će da se vrati. Ona je dobrodošla u moje kući, ali tako, na taj način, ne. Ima da dođe sa svojim mužem. Žene danas upliću u svoje svađe između muža i žene, upliću se roditelji, upliću se komši, upliću se prijatelji. To je jedan, ajde kažemo prljave što narod zove, ali to je jedna intima između mene i moje žene koja se nikome ne otkriva. Moja Ivana, ona je jedan, njeno srce kao jedan grad, ali opasan bedemima, ko tu pokuša da uđe, sam razbiće se ko voda od obalu, kod stene. Znači, samo na vrata možeš da uđeš. Tako i svaki čovek isto. I zna se kome se vrata otvaraju. I to mora da bude svakodnevno. Ali moderni brakovi su nešto sasvim drugo i ti i ja smo svedoci. Koliko razvoda, koliko okretana leđa, koliko kofera spremnih da se ode i zaista razvoda brakova i ostanu deca koja su niti tamo, niti ovamo. I naravno, sve to utiče i na demografiju. Jer u drugom braku, profesor Jerotić je govorio, retki su drugi brakovi koji su srećni. Na prste je mogao da ih nabroji, čak je hteo da piše knjigu o tome. Dakle, mi ponavljamo iste greške i nije ta druga ili taj drugi koji će nas sigurno zadovoljiti, nego nešto s nama nije bilo u redu, zar ne? Da. Dešava se, retko, ali se dešava da su mladi, da su zaljubljeni, da se nisu dovoljno upoznali, da nisu znali kroz šta serviraju, da je on ili ona, možda i oboje, nisu bili spremni za brak i da u nekom trenutku to shvate da nisu jedno za drugo i oni odu. Ali opet ja čujem priče gde je Ivanina baba Stojisava, ona je imala 22-23 godine, kada je njen otac rekao ti ćeš da se udaš za Milosava. Ona je otišla, volela ga do kraja života, punim srcem. Kako to može? A nisu se poznavali. I to je negde, ti moderni brakovi se nisu pokazali kao funkcionalni. Znači, to nije ispalo kako treba. I mi to možemo da vidimo u svetu, a možemo da vidimo i na ove ovde ljude koji su prigrlili taj svet zapadni. I za svaki neuspešan brak ja krivim muškarca. Ipak si rekao to. Ipak sam rekao, rekao sam da neću to da pričam, da će da nastane pobuna ako to kažem, ali zapravo jeste. Da je muškarac muškarac, onda žena ne bi imala potrebe da bude muškarac i onda bi žena bila žena i ne bi imala o čemu da se brine, da se razmišlja, bi se razmišljao muškarac. Jedina ženina briga bila bi da se brine o tom muškarcu koji se brine za nju i za ceo njen čopor. A šta je dovelo do toga da ta muškost bude na neki način umanjena? Pogrešno vaspitanje. Pogrešno vaspitanje, možete da upropastite dete na dva načina najgore moguće. Dete možete da motivišete kroz kazne ili nagrade. Ako ga budete više nagrađivali, navići će se više na nagrade. Ako ga budete više kažnjavali, navići će se. U svakom slučaju obraćate pažnju na njega. Najgore je kada dete ne obraćate pažnju na njega, kad ga ignorišete. To je za dete najpogubnije. Takva deca retko se oporavljaju. Deca razvedenih brakova isto prave sutra problem, jer nisu dobili dovoljno emotivne topline od strane roditelja koji kao deca upiru prste jedno u drugo i govore ti si kriv, on govore ti si kriv. Ali najviše se upropaštavaju deca tako što se deci daje sve. Ako hoćete da upropastite svoje decu, to je isto Vladeta Jerotić rekao, dajte detetu sve, znači svaku želju ispunite detetu. Tako, imam mnogo primjera gde su roditelji došli, kaže ima problema sa sinom, neće da radi, sedi u krevetu ceo dan i tako dalje, ne može da se oženi, ne može da ima decu, ne znam i tako dalje, neka molitva. Ja kažem pa dobro, ja sam onako zabrinut, pa kako, pa šta, pa ovo ono, pa koliko ima godina dete, pa 45. Molim, 45 godina. Ajde, rekao ženo, idi tamo. On radi sve što si mu ti naučila. Pa zašto bi on tako radio da mu nije sve omogućeno? Imamo slučaj, pazite sad ovo, gde dete narkoman i leči se od narkomanije. I leči se na odvikavanju je u bolnici. I službenici shvate da neko dotura drogu tom
nesrećniku i tom mučeniku. I oni pretresaju sve i na kraju ustanove da mu drogu donosi majka. Majka donosi svom detetu drogu, ali ne vidi da ga se pati. I doktori moraju da nju ubede da to nije kako treba. Da oni su tu njega zatvorili za njegovo dobro, a ne da ga muče tu. Ali to je nešto jače. Onda imam prijatelja jednog koji je ubeđivao majku. Dete je stojalo tu pred leš. I kaže, vaš sin je narkoman već 8 godina i predozirao se. Kaže, ne, to nije istina. Ali, gospođo, pogledajte ruke, pogledajte vene, pogledajte sve. Ne, to nije istina. Dakle, tako svoju decu propaštavamo. Postaje majkini sinovi, postaje nesposoban za život i on samo nađe ženu neku koja je jaka, koja će da brine o njemu i onda žena mora da preuzme ulogu muškarca u porodici i tako imamo probleme. Idealni trenutak, dok si ti bio u Americi, ja mislim, o tome ćemo naravno pričati, tvoja Ivana je govorila u jednoj, da kažem, video emisiji, jel? Koju je napravila Jelica Pavlović, vaš saradnik, i postavlja je pitanje ko donosi odluke u vašem braku. Pa da čujemo. A odluke, kako se donose? O, odluke? Odluke se uopšte ne donose. Odluke donosi otac. Nema da donesem odluke, ne. Trebalo nam je meni, kao njegovoj supruzi, trebalo mi je možda pola godine da skontam da uopšte ne treba ja da se nešto pitam oko toga, jer sve što sam se pitala ja, kad otac kaže ajde, možemo ovako, i onda ja krenem tu da sufriram i da se ne slažem s time što on kaže, to uvek ispadne katastrofa. Tako da ja više uopšte ne mislim. Jedno, pa ti znaš, Jelice. Jednom se neko našalio tako od nekih naših prijatelja, ljudi koji nas poznaju. Kažem, ljudi bre, nemojte da mislite. Znate šta mi je odvratno, evo sad već kad se to Jelice pomenula. Kad se dvoje ljudi spoje iz ljubavi, iz čiste ljubavi, i kad krenu da grade porodicu, nešto najodvratnije mi je kad žena krene da ona određuje pravila, da ona kao bude glava, da ona se kao nešto pita. U redu kad su to brakovi koji ima svakakvih ljudi, svakakvih muškaraca. Ali ako žena ima divan brak i divnog supruga pred sebe i normalnog čovjeka, uopšte ne treba da misli. Njeno je samo da se moli Bogu. Tako da ja ništa ne odlučujem. Čak što više, prepustila sam i neke, to nisu gluposti, to su važne stvari, ali u odnosu na neke velike stvari, to su gluposti. Dekoracija prostora. Uopšte ne mislim o to. Uopšte. Otac kaže, to će tu, ovo se slaže s ovim. Slaže se, baš i lepo, meni je sve lepo što on kaže. Vrlo neobično, mnoge žene će imati reakciju. Ja sam žena, meni se to jako dopada, jer sam potpuno shvatila šta Ivana hoće da kaže. Znači, prava žena pored pravog muškarca, što nimalo ne znači, barem ja tako mislim, a evo da čujemo o tebe, da se njeno mišljenje ne uvažava. Pa, Ivana je iskrena ovde i naravno da si je razumela zato što ti imaš muža, muškarca, i ja ne znam još ženu, devojku, koja ne bi volila da ima muža i muškarca. Mnogo lakši život. Nas, muškaraca, kao lavova, cilj i smisao je da se borimo. Ali nam treba podrška. Podrška žene. A ne da se otimamo nas dvoje stalno o tron i tako dalje. A to će biti ako na početku same veze muškarac ne kaže jasno ko je on i šta je on. Malo pre si me pitala zanimljivu stvar, da li treba da postoji nešto skriveno između muškarca i žene. Naravno da treba. Žene imaju svoju priču koju treba da podele možda sa drugaricom, muškarci neko sa drugom, ali suštinski ne sme da bude nikakve razlike. Moj cilj mora da bude porodica
i njen cilj mora da bude porodica. Pravoslavna, hrišćanska, najbolji model. Tako je. To su se složili i jedina stvar oko koje su se složili i ruski i američki naučnici jeste da je pravi model porodice pravoslavna patrijarhalna porodica. A za to morate da imate patrijarha. Vi morate da imate muškarca koji je spreman da zbog svoje porodice pogine. Što kaže, ostavi srce na terenu, to Dule razume. Znači, i to je suština. I kakva bi, onda zato moja supruga kaže, ako u takvom slučaju dođe do takvih nesuglasica, glupo žensko. Ako ne shvata da ima, a vidite, u taj brak nismo samo ja i moja supruga. Tu su i njeni roditelji, i moji roditelji, i njeni prijatelji, i moji prijatelji, i okolina, i posao, i sve to. Niko vam neće olakšati to. Svi će imati nešto protiv toga, pogotovo ako vide jedan dobar, skladan brak, ako vide plodove tog braka, ako vide decu dobru, ako vide da ti ljudi lepo funkcionišu, svi će gledati kroz zavist da to unište. Znači, mi moramo da postanemo jedan tim koji će da igra zajedno i odbranu i napad. Ali činjenica je da danas mnoge žene kukaju na svoje muževe, pa čak i obratno, I upravo ta modernizacija, što bi ja u suštini rekao, jedna amerikanizacija celog sveta, neće voditi ka dobru. Ukoliko žena ne nađe svoje mesto pored muža koje zna svoje mesto. I zajedno će graditi dom. I ti znaš svoje mesto, sediš uvek u čelu, zna se gde je tvoje mesto za stolom. Jeste, ali kada dođe vladika kod mene, on sedi u čelu. Znači, i ja imam svoju glavu. Moja glava je moj episkop, koga ja ne smem da obrukam, ne smem da sramotim, a on ne sme sabor. Znači, mi svi imamo neku glavu koja je nad nama. Žena služi tako što služi čoveku. Možda to sad izgleda grubo, ne treba da mu bude sluškinja. Nisam na to mislio, nego da mu bude pomoćnica, da mu bude sapatnica, saputnica kroz život. Da se zajedno bore. Muškarac služi Bogu ili episkopu, episkop, saboru, patrijarh i tako dalje. I svi na kraju služimo Bogu. Mora da postoji ta jedna lestvica, što kaže naš narod, i nad popom ima pop. Upravo je to to. A Gospod voli brak? Pa, ako smo nešto saznali iz Hristovog boravka na zemlji i iz Svetog pisma, to je da je brak najomiljenije nešto što Bog voli. Ja sam rekao da je brak je jedan veliki podvig danas. Imati supružnika, održati brak, vaspitati decu, smatraće se velikim podvigom u Carstvu Božijem. Gospod je prvo stvorio brak koji se nije završio kako treba. Kada su divovi takozvani u Starom Zavetu, a to su u stvari bili vlastela, tada tražili prvobračne noći, pravo prvobračne noći, kao i kod neka Turci, kod nas, Gospod je pustio potop i sačuvao jedini brak koji je valio, a to je bio Noje i njegova porodica i njegovi prijatelji. Onda je izveo jedan brak Lota i njegovu porodicu koji valja, pokazalo se da nije valjalo, ali opet je gledao da ih spase. Hristos po svom dolasku prvo čudo pravi na svadbi u Kani Galilejskoj, gde daje vino ljudima kad im je ponestalo vino, govoreći da je brak častan i blagosloven. Tako da Bog izuzetno gleda na brak, obavezati se za jedan brak. Zato kažemo da je ljubav obaveza. Zamisli da iguman iz manastira, posvađali se monasi, on kaže, neću što budem iguman, pakuje kofer, idem kući. I on ode. I što se sada rade oni? Brod kad tone, kapetan mora da tone zajedno sa brodom. Da evakuiše sve, pa tek onda on poslednje da se evakuiše. A to je gomila gvožđa. A mi čim neki problem, odmah ćemo svađemo, onda skupujemo kofere i odlazimo. A šta ti kažeš kad dođu recimo dvoje mladih ljudi, 10 godina u braku, imaju decu, dete, i kažu ne možemo više jedno sa drugim, živećemo odvojeno, poštovaćemo se, gajićemo dete bolje, dobar razvod nego loš brak, to se često čuje. Pa da, pa to su gluposti ovoga sveta. Ja prvo ih saslušam. I oni, prvo ona kaže šta ima o njemu, onda on kaže šta ima o njoj, onda budu replike jednog drugog. Ja ćutim, sve vreme slušam
I na kraju im kaže, meni se desilo da u stvari da je jedan moj đak doveo roditelje da ih ja pomirim. Đak sa veronauke, srednju školu sam mu predavao. Kaže, oče, ako možeš, pomagaj, ja više ne znam šta ću sa njima, izlude, svađaju se po ceo dan. I to su sitnice, to su gluposti. Drugi su im punili uši, drugi su iz zavisti taj svađali ih. Ja sam ih saslušao, samo kažem, ljudi, pa vi nemate probleme. Pa vi ste veoma srećni. To što vas muči, pa to je ništa. I oni na kraju shvate zapravo da to jeste i odu presrećni. A ja zapravo ništa nisam uradio. Rekao si mi malo pre da te podsjetim nešto u vezi sa majkama. Šta si hteo da kažeš? Juče je jedna majka sahranila svog sina. 4 leka je popila, koji bi i konja oborili. Ona i dalje stoji na nogama. U trenutku kad smo spuštali kovčeg u zemlju, ona je skočila noseći na leđima 4 čoveka koji nisu mogli da savladaju. Najjači čovek na svetu je majka. Šta ona može da preživi za svoje dete i kako ona voli svoje dete, to samo Bog može. Dete može svoju majku da uvredi, da slaže, da osramoti, da napusti. Majka će dalje svoje dete voleti. Pričam o majkama, a postoje maćehe, a postoje i zmije. Ja pričam o pravim majkama, koje su bogolike. Takva ljubav fali ovome svetu. Deca su učionica ljubavi, a majke se te koje rađaju ljubavlju tu decu, koje zadoje, koje sa tom decom dele tu intimu. Deca svojim pogledom razoružavaju sve. Kad naučiš da voliš jedno dete, naučit ćeš sutra u životu da su i drugi tuđa deca. Roditelji, braći i sestre, pa ćeš onda početi da voliš svet. Majka je uzor svakog od nas, to je ljubav majčinska u ovome svetu. Da te volim bez obzira to kakav si. A to je upravo ta intima koja predvorje ljubavi o kojem sam ja i govorio. Biće najsličnije Bogu, što bi rekao sveti vladika Nikolaj, to je majka. I najjači čovek na svetu. Za sebe kažeš da si apostol ljubavi. Kad već pričamo o ljubavi o kojoj se toliko govori, a toliko je malo ima one prave. Upravo smo mi pozvani da budemo to. Hristos nas poziva da budemo apostoli ljubavi. Govoreći apostolima, da idu po celom svetu, kaže i po ljubavi vašoj poznaće vas da ste moji učenici. Taj poziv na ljubav, na apostolstvo ljubavi, apostol Pavle to razume u potpunosti napisajući himnu ljubavi, govoreći da čovek koji ima moći da premešta planine, da govori sa anđelima, da čini šta god hoće, a nema ljubavi, ne postoji. On je ništa. Mi postojimo kroz drugog. Moja ličnost ne postoji ako sam sam, nego ako drugi kaže da ja postojim. Moje služenje na ovome svetu postoji samo ako ja sebe dam. A to smo pričali prošli put, kad sam spomenuo da mi je najveći strah da stranem pred Boga i da kažem da nisam bio dobar otac, dobar suprug, dobar sveštenik, dobar propovednik. I to je životni poziv. I to mene zaokupira celog svog života. A ljubav je žrtva. I bez te žrtve ne može da se postoji. A neko će reći, ja ne želim da se žrtvujem, jer jedan je život, doživljavajući žrtvu kao ko zna šta. A kako će onda očekivati ljubav? Kako će onda očekivati ljubav nazad? Kako da se žrtvuju zbog mene, a da se ja ne žrtvujem ni zbog kog drugog? Ne može. Toliko tema je bilo na mnogim tvojim predavanjima, ti misionariš, bio si na Kosovu i Metohiji, bio si u Makedoniji. Ja bih prvo da počnemo sa Makedonijom kratko, pa onda idemo na Ameriku koju najavljujemo već više puta. Bio si u Makedoniji, posetio si i vladiku Davida i arhijepiskopa
ohridskog Jovana, za koga kažeš da je živi svetac? Pa ja njega jako volim. Upravo zato što on jeste jedan od tih apostola ljubavi u ovome svetu. Koji je na sebi nosio naciju, koji je na sebi nosio nemir, koji je na sebi nosio raskol. Koji je sebe razapeo između dve strane i ostavio da preko njegovog tela i preko njegovog dela i preko njegove žrtvi se sve to, žrtve sve to izmiri i sve to pomiri. On je u svom stradanju imao ponude da napusti Makedoniju, da ga spasu zatvora koji mu je sledovao. On je to odbio jer je na svojoj pristupnoj besedi kao episkop, a slušali smo ovih dana razne pristupne besede raznih episkopa koji su sada, to jest episkopi, jel tako? Koliko je ta reč važna, koliko je ta reč bitna, šta će tada tamo reći. On je tada dao zavet da će uraditi sve da taj se raskol prevaziđe i on to radi. A bio kada... 5 godina i 6 meseci, ja mislim, u zatvoru. 5,5 godina je bio, da. Posljednji put je bio 3,5 godine. Izašao je sa multiple sklerozom. Rušili su mu crkvu. Materijal su mu s valjkom prelazili da ne može ponovo da je podigne. Bio je u sobi sa 40 ljudi i svako od njih imao je po svoj televizor. Ležao je na krevetu u kojem su bili paraziti koji su mu noći jele noge i krvavi čaršafi su bili. I on je izašao iz zatvora sa takvom mukom i sa takvom štetom na njegovom telu, sa ozarenim licem. I dan danas. Evo... Sa osmehom preko svog lica, sa radošću. Mi kad smo bili dole na Kosovu, kad smo služili liturgiju na Vidovdan ove godine, celo Kosovo i Metohija, svi koji su se tu sjatili, gledali smo samo u njega. Da čovek sa takvom istorijom tako zrači jednom radošću, kako da ga ne volite? Takav čovek se sam voli. Jer on pokazuje put i sad vi objašnjavate mladima šta je žrtva. Pa to je put svetosti. Postoje 3 zlatna pravila koje sam ja rekao pokušavajući da objasnim ljudima kako da dođu do te savršene ljubavi i do same svetosti po sebi. Prva, ne čini drugome ono što ne bi volio da tebi drugi učini. Druga, čini drugome ono što bi volio da tebi drugi učini. I treća, radi to bez ikakvog interesa ili bez očekivanja da ćeš to dobiti nazad. To je majčinska ljubav, to je Božja ljubav, to je jedina ljubav na svetu koja postoji. Kad ja neću da te povredim, jer ne bi volio da mene neko tako povredi, da te ponizim. Kad ja gledam da ti udovoljim, jer bi volio da meni neko tako udovolji. I kad ja to radim, bez obzira da li ćeš ti to meni da vratiš ili ne, mi smo na to pozvani. To je naš cilj, to je naš smisao. Ne samo nas sveštenika, nego i Mirjana i celog sveta. Zato da se poučim od teologijata na sveti od Porfiri Kavsokalivit, golemi od svetitel na naše to vreme, и светителот кој што го носи сличниот дух, односно попрво речено отец Предрак го носи духот на светиот Порфири Кавсокаливи, кој што е светител на љубовта и радоста. Јаш еднам да вам захвалим, отче Предрак, да се здрави и живи и да нам чешче гостујете и овде у Битолју и у Скоплју, da nam budete prisno ovako kako vi objašnjavate stvari i da narod ima korist od svega toga, da najprije da dođe u crkvu, jer to je najvažnije od svega. I vaš poziv i tako cenim, da je sve što radite, čitava misija, poziv prema crkvi i u crkvi, jer liturgija spašava, ne spašavaju naše reči, koliko je da su bogate, koliko je da su na mesta. Zahvaljujem i želim. Hvala vam. Dirljivo zaista i divno je videti ovakvu ljubav u njegovom pogledu i u tvom. On je oboleo, rekao si, od multiple skleroze. Međutim, on hoda, on služi. I to je znak da nije zaista od ovoga sveta. Postoji jedna duhovna snaga, blagodat Duha Svetoga, koji nas krpi. Naše je da se preko dana rastavljamo na najsitnije komade. Da kada legnemo naveče, da kažemo
Sveta velikomučenica Marina bila je mučena, preko noći Arhangel Mihajlo je oporavljao. Gospod kaže u vrtu, pre nego što ću ga uhapsiti, kada se mole sa njim apostoli pa zaspu, on kaže, duh je voljen, ali je telo slabo, njegoš kaže, tijelo stenje pod silom duševnom. Znači, Gospod Bog produžava naš život da bi izvukao i posljednji atom nas. Svi njegovi prijatelji koji su sa njim počeli da se leče od multiple skleroze su do sada svi u krevetu. Oni su potpuno nepokretni. On je jedini iz cele te grupe koji ne da hoda, on služi nekoliko puta nedeljno po 5,5 sati u traju liturgije. Ja sam mlad čovjek i ne mogu da mu pariram, a mnogo sam zdraviji nego on. To možete samo da gledate s jednim poštovanjem i tako nešto može da tera samo ljubav u životu. Napisao je knjigu Sloboda u zatvoru. Ti imaš dva rukopisa koji su pripremljeni za dve knjige i sa nestrpljenjem ih čekamo. Mnogi pričaju o tome. Ja sam čak pre te prve emisije koju smo pravili dobila razne pozive. Neke izdavačke kuće su se interesovali i tako dalje. To su tvoje besede, verovatno, tvoje pouke. Koliko pratilaca ti samo imaš na YouTube-u i predstavljaju te kao YouTubera, influencera, ja bih rekla čovek crkve pravi, i to kažu ovi ozbiljni ljudi iz crkve, ali si našao način za današnje vreme da se približiš običnom čoveku i to mnogi pozdravljaju, vole i prate te. I došlo je do tog puta u Ameriku pre mesec i po dana, tako, bio si punih mesec dana. Otišao si kao nekada što su apostoli išli da propovedaju, tako si ti otišao u Ameriku na taj daleki put i svašta tamo doživeo. Pa pre nego što malo o tome popričamo, da vidimo kako je to izgledalo. I kaže Gospod apostolima, idite po celome svetu i propovedajte evanđelje. Oni koje poveruju krste se bit će spašeni, oni koje ne poveruju bit će osuđeni. A znaci onima da dolazi u ime moje bit će to što će govoriti mnogim jezicima na prvom mjestu. A to je liturgija. To je jezik ljubavi. Iz dana u dan, iz jedne u drugu zajednicu, propovedao je tih mjesec dana na američkom kontinentu otac Peđa evanđelje, približiti veru svakom čoveku, ma gde on živeo, nalazeći teme za propoved u danu iza sebe i u ljudima pred sobom. Objašnjavajući da biti verujući čovjek ne treba da ometa naše postojanje u ovom svetu, nastojeći da zajednice okupljene oko folklora, tradicije i običaja privede i sabere u liturgiji. Postoji u ovome svetu jedan portal sa kojim možemo stupiti u kontakt sa Bogom. Taj portal koji nas vodi u spoznanju istine i koji nas vodi ka večnosti, jeste pričešće i sveta liturgija. Liturgija, pa sve ostalo. I tu smo nekako svi isti. Podsjećajući da smo bića zajednice. Zar moj mir nije kada su deca oko mene i moji prijatelji? Zato nije moj mir. I na prave vrednosti. Svi vi koji ste to ostvarili i svi vi koji to imate, vi ste najblagosloveniji i najsrećniji od svih ljudi na ovom svijetu. Ispitujući smisao bogatstva. Taj naš uspeh nije naš uspeh, no Boži. Dajući smisao istrajavanju u veri. Ne možemo mi da mislimo i da verujemo u Boga, a da se neće staviti na krst to što mi tvrdimo. Svaka će se reč naša proveriti. Svako delo naše u ovome svijetu će se proveriti i staviti na test. Na vama je jedino da volite to kad te izda tvoj najmiliji, a ti nje izdaš njega. No mu ostaviš da se peče tvojom ljubavom. A ljubav? Šta je ljubav? Ljubav je žrtva. I dajući odgovor na pitanje da li se Srbija amputira iz onih koji odu iz nje. Živite gde god volite, gde god vam je lepo. Ali vašu nedelju, vašu liturgiju ne dajte ni za šta na svetu. Ako vašu decu dovodite ovdje u crkvu i zadojite ih pričešćem od malih nogu, vi ste u njih preneli sećanje od Gospoda Isusa Hrista pa do danas. Naglašava se u ovom svetu koliko godina ima i onda ljudi, neki su me pitali koje sam ja godište, koliko imam godina i tako dalje.
I onda sam ja rekao više nego koliko je imao Hristos kada je počeo da propoveda. Pokušavajući da ja mogu da zamislim, zamislite gospoda koji sa 30 godina počinje da propoveda, a ja već imam 40. I onda ljudi za tebe govore, a još je on mlad, a šta bi rekli za gospoda da je sa 30 godina došao? Sad možemo da shvatimo zašto su fariseji bili zavidni na njega. Di on je mlad, šta on zna i tako dalje. Međutim, njegovoj mudrosti ne može da se stane. Moja jedina mudrost koja postoji jeste zapravo ta što sam sebe predao njemu. To je jedina mudrost svakog hrišćanina da sebe preda gospodu. Na to nas poziva liturgija, na to nas poziva gospod. A gospod, kao što rekoh, duhom svetim svojim, potpunjava svoje nedostatke i govori kroz nas, kroz ljude obične, kroz sve ostale i rukovodi i on je spasenje upravo dovodi preko drugih. Ti deluješ kao jako slobodan čovek. Jel se tako postiže sloboda kada predaš sebe Hristu? Apsolutno tako. A malo pojasni, mnogi neće razumeti. Pa sloboda se nalazi jedino u tom odnosu između Boga i čoveka. Ako je meni Bog rekao da dao mi je jedan dar, talenat, i rekao da ga ja unovčim, kao što piše u Svetom pismu, da je mnogima, svima nama dao po neke talente. Neko lepo crta, neko lepo peva, neko lepo priča, neko ovako, onako. Ja ću raditi sve i mene je baš briga da li me neko zove youtuber, da li me neko priča i misli o meni dobro ili loše. Ja to moram uraditi. Ja pred gospoda ne smem stati, a da ja to nisam uradio. Mojim radom činjenica je da nikog nisam odvratio od crkve. Imamo zaista arhivirano na stotine hiljada pisama gde su ljudi nakon slušanja propovedi i predavanja počeli da poste, da se pričešćuju, otišli prvi put u crkvu, na ispovest. Na desetine hiljada slučajeva koji su promenili veru. Na hiljade slučaja, ovo sve pišem u pismima, što može da se dokumentuje. Ljudi kojima je spašen život, koji su čuli neku besedu u tom trenutku kad su krenuli da se ubiju. Kada im je bilo najpotrebnije. To su činjenice i to je moj podstrek da idem dalje. To da li će neko da zavidi, da li neko neće, to mene ne zanima. Ja sam potpuno slobodan da radim to što mi je gospod rekao, to je moj poziv. Apostoli su išli po celom svetu. Nekad su izvlačili deblji krad, dobijali batina i izvukli jedva živu glavu. Tamo ljudoždari hteli da je pojedu u Africi kad su bili. Mi smo, kažeš malo pre, da, kao apostoli, nismo baš sad kao apostoli. Ja sam išao avionom, oni su išli peški, išli brodom, pa upadali u nevolje. Ja sam poneo dva kofera stvari, oni nisu poneli ništa sa sobom. Tako da postoje razlike, ali danas uopšte ići i propovedati, pa makar malo da liči na apostolstvo, jeste moj način iskupljenja za grehe moje i za grehe mojih predaka. A ono što je jako važno, što je to propoved i to stalno naglašavaš u okviru liturgije. Jeste. Da kad si tamo i kad te ti mladi onoliko slušaju, kad dolaze iz raznih krajeva Amerike da čuju tvoje besede, ti kažeš ništa bez liturgije, nemojte da mi dođete ovde na predavanje, a da niste bili na liturgiji. Taj tvoj poziv na liturgiju je jako bitan, a ima ih koji to ne razumeju, misleći da ti samim svojim prisustvom na YouTube-u zapravo kao da si neka zamena za bogosluženja i tome slično. Pa da pojasnimo to. YouTube je sredstvo, ništa više. Da li je radio, da li je internet, da li je televizija, da li je knjiga, pisana reč, izgovorena reč, otpevana reč, gusle, znači sve to propoved. I to je samo jedan način. I to uopšte nije bitno kako će se nešto reći, nego šta će se reći. Ja uvek od početka govorim i naglašavam da moja beseda na internetu jeste samo jedna pozivnica za liturgiju. Da ljudi dođu na liturgiju. Moje, recimo, to je jedna, prva etapa koja je bila nekako obeležena tim ludilom te bolesti koja je našla, navodno. Nismo mogli da imamo fizički kontakt. I onda je to moralo tako. A sad prolazi jedna druga etapa misionarenja, licem k licu, da ja te ljude vidim. I suština jeste liturgija, da ja dođem tamo u njihovu zajednicu sa blagoslovom
mog episkopa, njihovog episkopa, sa pozivom njihovog sveštenstva i naroda. I ja kažem njima, nisam došao ovde da držim propoved. Jer onda se akcentuje propoved i onda mi postajemo protestanti. Ja sam došao ovde da služimo liturgiju, da se molimo Bogu, a propoved će uslediti, biti u nastavku liturgije. I ponosan sam time što sam od svojih 8 predavanja, 5-6 predavanja održao upravo, da kažemo tako, u sklopu liturgije, a ovih 2-3 predavanja koje su bili, bili su naveče zbog nekih praktičnih razloga. I bio si na raznim mestima, od svega ti se najviše dopao Teksas. Zbog čega? Pa Teksašani su nekako ljudi kao i mi, bliski nama, rančeri, ljudi koji su moralni, ljudi koji su porodični, ljudi koji su patrijarhalno vaspitani. Ja sam, recimo, tamo u Teksasu upoznao jednog hitmena koji je radio za italijansku mafiju, dakle, plaćeni ubica, koji je pobegao iz Čikaga za Teksas. I onda bila je neka izložba nekih automobila, oldtimera, i onda sam ja tu stao da ja to pogledam, da se malo slikam, i njih nekoliko su se okupili tu oko nas, pitajući ko smo mi. I onda smo, ja rekao kao, šta je to Srbin? Pitaju oni mene. Kažem, za Srbina se ne pita šta je, nego kad je. E, sad ću da vam objasnim. I onda celu istoriju našu smo objašnjavali. Onda smo rekli da imamo problema na Kosovu i Metohiji sa posebnim teroristima koji pale naše crkve i koji hoće da nam otmu i narod i zemlju i sve, i kulturu i istoriju i tako dalje. Složili smo se u tome. Onda smo pričali o moralu i porodici i to je sve bilo neka vrsta predjela ili predigre za onu suštinu kad on mene pogleda direktno u oči i kaže, koje ste vi vere? Vidite koliko je to važno čak i za njih tamo. I on, ja njemu kažem, mi smo Srpska pravoslavna crkva, ortodoks. A on kaže, šta je to? Rekao je, sad ću da objasnim. I ja njemu objasnim da je to ono neprekinuta linija od Gospoda, pa da su se od nas odvojili katolici, od katolika protestanti, od protestanata sve sekte koje danas postoje i tako dalje. Razgovarali smo o svemu tome i rekao sam u suštinu na kraju, koja je onako baš bila zacementirana, da je Teksas osnovo upravo Đorđe, kod njih poznati kao George Fisher, čovek koji je bio prvi čovek Karađorđa, koji je posle pada ustanka otišao za Ameriku, iskočio iz broda, doplivo do obale, zaustavio ga policajac, pita ga šta će on tu, kaže Fisher, Fisher, kao ribolovac, i tako mu ostalo prezime Fisher. Đorđe je uzeo da bude George i vodio revoluciju protiv Meksikanaca i osnovao državu Teksas. Ja kažem, vi ste Srbi. Vas je Srbin osnovo. I oni su se, i onda smo posle išli, družili se sa njima i tako dalje, pričali raznim stvarima. To su ljudi koji su bliski našim seljacima, koji rade, obrađuju zemlju i tako dalje. Tako da, šta bih te sve još pitala? Jonathan je takođe iz Teksasa, ali tako? Koji Jonathan je prešao u pravoslavlje. Gospodin Jonathan je čovek, Australijanac, odrastao u Engleskoj, živi u Americi, koji nema nikakve veze sa crkvom našom i sa našom verom, koji je bio u evangelističkoj crkvi. Otišao je odatle, ima njegova ispovest baš na mom YouTube kanalu. Otišao je odatle zato što su biskupi glasali da mogu da i oni budu homoseksualci i tako dalje. On to nije prihvatio i tražio je pravoslavlje, kaže, 20 godina. Ja sam išao iz vere u veru. Na kraju sam pročitao knjigu Svetog Serafima Roza i rekao, ovo je moja kuća, ovo je moj dom. Ušao u crkvu i tamo bio sveštenik, bio je oduševljen sa prisnošću sveštenika i naroda. Kod njih se samo sveštenik ti kaže doviđenja posle službe i to je to, kod nas su sedne, popije se rakijica, kafa i tako dalje. Njega je to oduševilo, međutim taj sveštenik mu jedno par puta njegovog dolaska nikako da mu priđe. I kaže, ja sam došao kuće, sam plako, to je ono ignorisanje dece što sam vam ja pričao, koje veoma teško pada deci. A i nama ljudima, kad nas neko ignoriše, to je strašno. I on je rekao, ja sam klekao i plakao i molio se 2 sata Gospodu da mi taj sveštenik priđe. Rekao, molim te, Bože, samo da mi ovaj sveštenik priđe. Nakon liturgije završene, ja sam stojao tamo negde pri kraju, sveštenik izlazi od oltara, dolazi kod mene, gleda me oči i kaže, šta hoćeš ti? I ja kažem, hoću da se krstim. I od tada on nekoliko puta nedeljno
dolazi u crkvu, postaje odbornik, gotovo celo svoje bogatstvo je dao da napravi tu crkvu Svetoga Save u Houstonu. 100 km je crkva daleko od njegove kuće u jednom smeru. On nekoliko puta nedeljno odlazi tamo, čisti crkvu, sređuje crkvu. Kakvi ljudi. Da. Uslišena molitva. Da. Sreo si i razne druge, bio si u zatvoru. Tamo je jedan naš čovek, ali tako, koji imao neku nesreću i koliko godina je već tamo, ali je vernik i doživljava slobodu u zatvoru kao i vladika Jovan. Da, Houston je meksički zaliv dole, Galveston. To je na dnu Amerike, a vamo, eto, na samom severu Wisconsin, tu se nalazi upravo taj zatvor gde je Branko na služenju kazne od 4 godine, čini mi se 4,5 godine, još 2 godine mu je ostalo do izdržavanja kazne. On je prošao na žuto sa kamionom, brzo je vozio motor jedan Amerikanac, meštanin tog mesta. Kad je video da je njemu žuto, on je tu počeo da dao gas, udario direktno prikolicu, nije imao kacigu. On je poginuo. Zanimljivo je da Branko uopšte to nije čuo, to je bio jedan blagi udarac u prikolicu od koje se odbio i pao na beton dole. On je otišao na istovar i nastavio dalje, on to nije ni primetio. Posle su ga za to najviše teretili, bukvalno u najgore moguću zemlju je došao, gde je to moglo da mu se desi od cele Amerike, jer je tu bio i sedište Ku Klux Klana i jedan stranac ubio njihovog meštanina. Znači, sama kaucija koja je $15,000, za njega je bila $100,000. Njegovi drugari su za par dana skupili $100,000, platili kauciju. Oni nisu hteli da ga puste, uzeli mu pasoša, trebao da dobije papire za 2 dana. I stavili mu nanognicu i poslali ga u zatvor. I na kraju, pošto nisu imali nikakav slučaj protiv njega, javni tužilac je došao kod njega i rekao mu je da on prizna da bi porodica preminulog dobila odštetu, a da ga oni neće teretiti. I on pokazuje ljubav prema toj porodici i na neki način tako da se iskupi. On priznaje krivicu, ovi dobijaju pare, a javni tužilac se na sudu pravio da mu to nije dao i ova ipak dobija zatvorsku kaznu. Tražili su 8 godina u zatvoru, 8 godina na slobodi. On je na kraju dobio 4 u zatvoru, a 10 na slobodi. Prati me, veruje u Boga, njegov dan počinje molitvom, završava se molitvom, preko celog dana čita knjige, pomaže u kuhinji, radi vežbe, kaže se bolje hranim nego narod na slobodi. Zatvor je otvorenog tipa, znači on može u svakom trenutku da izađe iz zatvora i da pobegne ako hoće, a naravno on to neće da uradi. Tako da, bilo je dobro da i njegovu dušu malo ozarimo i zanimljiva je situacija da on me dočekao sa velikim osmehom, sa radošću i kaže, ljudi dođu ovde da teše mene, na kraju ja tešim njih. To je isto radio i vladika Jovan, kad pomislim. Tako je. Da. To je do duha. Da, to je do duha. I to često rade oni koji su ugroženi i mi mislimo da njima pomažemo, oni zapravo nama pomognu jer nas osveste da život nije samo sreća, radost i bezbrižnost, nego i nešto mnogo dublje od toga. Ono što bih žela da pomenemo, to je razne pojave koje su iz Amerike došle i kod nas. Kada si došao tamo, ti si snimao sve sam, naravno, svojim telefonom, divna dvorišta, čista, prelepe kuće, ali to je bilo negde u oči Svetog Luke, 31. oktobar, inače naša slava, moja slava, porodična. I svake godine se setim kako sam sa Dragomirom Antonićem, etnologom, razgovarala upravo o Svetom Luki, ali i onome što prethodi, a to su pripreme za noć veštica. Ti direktno, licem u lice sa tim užasima po dvorištima američkim, pa evo, kakvo osjećanje je bilo u tebi? Pa, ja iskreno nisam to obraćao mnogo pažnju dok sam bio ovde u Srbiji, to me predavao značaj. Video sam da se to kod nas onako prima, ta asimilacija je veoma nekako za nas postala normalna, prijemčiva. Gde god odemo, veoma se brzo priviknemo tom načinu života i tim običajima. Jedan narod srpski da tako nešto slavi, to je po meni bilo nepojmljivo. Međutim, koliko je ta bolest raširena,
satanistička, nisam znao dok nisam otišao tamo u Ameriku, gde ja sam otišao već 20. oktobra, znači to je sve bilo okićeno. To su užasi, znači groblja, kosturske glave, pazite, mi imamo Ćelekul, koji je ponos naši dika, mi znamo šta je ta Ćelekula predstavlja. A oni se igraju horor filma, obeležavajući svoje kuće za, ne znam ni ja za koga, a mi znamo za koga. Mi u Starom Zavetu se iznad vrata, da bi se smrt odbacila, obeležavalo krvi jagnjeta, to jest proroštvo da će Hristos svojom krvlju iskupiti svet i spasiti od smrti. A oni obeležavaju svoje kuće sa satanističkim simbolima. I neko će da kaže da je to samo igra i tako dalje, međutim nije. I neko će reći da je to dan svih svetaca, međutim nije. To je počelo, znamo i sami, gore u engleskoj strane druida. Znači, to je bilo čist satanizam. I katolička crkva je shvatila to kao veliku opasnost i pokušala je da hristijanizuje taj praznik i da pretvori ga u dan svih svetih. Međutim, nije uspjelo to. Ta hristijanizacija tog praznika je bila neuspešna. Recimo, naš Božić, rođenje Boga Sunca, Ra. Naši apostoli, kada su došli, oni su videli, mi ne verujemo u mnogo bogova, ali evo, neka bude rođenje Boga Hrista tada. Znači, mi smo hristijanizovali jedan paganski praznik rođenja nekog Boga tamo i pretvorili ga u naš najlepši mogući praznik Božić. Međutim, danas u Americi ljudi ne znaju to, tamo je manje više, sve se vrti oko para, da se to proda što više i onda se ogromne pare troše za kupovinu toga. Ali ono što smeta jeste što je to ušlo u škole, što se deca tako oblače. Video sam kod nas da je Pošta Srbije izbacila jedan proglas da će da slika po licima dece te vampire kosturske glave dok roditelji čekaju u redu. To je sramota. Sramota naša, znači, da tako nešto radimo, nema tu nikakve igre. To je nešto što mi ne smemo da dozvolimo i ne smemo da prihvatimo da se to useli kod nas. Ali tamo u Americi vaše dete niko ne tera u školi da dođe tako maskirano. Naši sveštenici i verujući ljudi koji idu u školu rekli su direktorima da mi ne verujemo u to, mi ne podržavamo to i da naša deca neće biti ako treba i ta dan u školu, oni su rekli ne, neka vaša deca dođu u školu, ne moraju da budu nikako obučena, znači to nije nikakvo moranje. Tako da čovek uvek ima mogućnosti u ovom svetu. Mnogo toga ti se tamo dopalo, ali ima i toga što ti se nije dopalo. Recimo, bilo mi je simpatično kako ti nedostaje naš hleb. Nigde hleba, oče Peđa. Kako si to podneo? Teško. Ja sam tamo, verovali ili ne, 30 dana, dosta dana bio gladan. To mi se desilo u Engleskoj, u Londonu, kada sam bio isto, tolika prodavnica, svega ima, nema običnog hleba, našeg hleba. Jer ja sam navikao, imam furunu, ja subotom mesim hleb kod mene i pečem i onda imamo za celu nedelju. Kad sam ja zauzet, onda Ivana, tako da nekako čini mi se da malo više tamo imitiraju Srbiju. Probajte, ovo je ko naš jogurt, ovo je ko naš kajmak, ovo je ko naše ovo, ko naše ono. To misliš na Srbe? Da, da. Koji su te primali. Ali njihova hrana je tamo potpuno nejestiva. Za nas, Srbe, mi veoma patimo. Ja bi radije da ne jedem ništa. A uvek sam se pitao zašto tamo Amerikanci jedu taj McDonald's i taj Burger King. U stvari, to je nešto i najukusnije što oni imaju, a i najjeftinije. Zato oni upravo to jedu. Retko ko kuva i sprema. Tako da, eto, ja sam se našao jednom prilikom, eto, kako kad sam bio na Lilandu u Čikagu, kako ovde je tolika Amerika, čovjek bi pomislio ima svega i svačega, vi nemate ovde hleb, jedan običan hleb. I onda su tu bili ljudi iz Rockforda, koji su mi, kad sam držao predavanje u Rockfordu, zamesili hleb i stavili mašnicu i poklonili i rekli, evo, oče, da vam olakšam u koliko toliko. Tako da, eto, to je ljubav. I zahvalio sam im se, tamo kad sam došao, domaćice su spremile sarmu. I ja kažem, svi se zahvaljuju, ne znam, donatorima, sponsorima, ovim onim. I kažem, ja bi se zahvalio onome ko je spremio ove sarme. Divno su te primili. Bilo je, naravno, i stranaca, i oni koji su prešli u pravoslavlje, i koji nisu, koji su došli da te čuju. Ti si govorio i na engleskom. Ima jedno divno
predavanje o Svetom Duhu kada ti na engleskom odgovaraš. U Indijanapolisu. Da, u Indijanapolisu. Ali ono što je bilo zanimljivo, to je kada si zapravo krstio, da li se zove Edi, koja je rodila Edija. Lenku, yes. Edija, koja je inače Afrikanka, jel? Jeste. I prešla je u pravoslavlje, a ona je jedna od onih koje te prate na YouTube kanalu i ja verujem da je zahvaljujući tim tvojim besedama bila zainteresovana za našu veru. Pa njen suprug Aleksandar je mene prati na YouTube-u i on je njoj to tamo prepričavao, što pokazuje još jednu novu etapu mog misionarenja, to je da se sve ove besede prevode polako na engleski jezik. To sam pričao sa protom Milošem Vesinim, koji je rekao da moramo da se obratimo ljudima koji ne znaju šta mi sve imamo i šta je uopšte pravoslavlje, da im pokažemo to, i jedna velika potreba se javila, tako da imam jedan tim ljudi, jednu grupu ljudi koji sada trenutno prevode i titluju u stvari sve te besede. Edija je bila jedna od njih, rođena Afrikanka, otac njen se zove Moises, iz Afrike, živi za dan kad će iz Amerike da se vrati u Afriku, da napravim dovoljno veliku kuću za sve, on ima 4-5 ćerki. Kada ga je ona upoznavala sa Srbinom, sa Aleksandrom, kad je rekla da se zabavlja s njim, on je nju pitao samo koje vere. Znači, taj crnac, Mojsije, Afrikanac, je svoju ćerku pitao koje vere, nije pitao koje boje, nije pitao čime se bavi, ko su mu roditelji, pitao koje vere. Ona je rekla, on je pravoslavni hrišćan, on je rekao, u redu, imate moj blagoslov. Jako mi je važno da unuče to, ne moram da objašnjavam ko je Hristus. Zamislite to. Neverovatnih ljudi sam upoznao tamo u Americi, i naših i stranih. Najjača zajednica naša u Americi je Milwaukee. Najmanja, ali najjača. Imaju crkvu zidanu, nije kupljena, nije prepravljena, nego sazidana. Imaju svoju školu, vrtić, osnovnu školu od prvog do osmog. Znači, niko im ne nameće plan i program. Oni biraju učitelje, oni svoje decu vaspitavaju kako treba. Deca njihova pričaju engleski, oni se svi međusobno pomažu. Takođe i u Rockfordu isto, samo što nemaju svoju školu. Vamo u Chicagu, gde sam bio kod domaćina, kod oca Nemanje, on je sad otkupio jedno imanje i planira takođe da napravi školu. Ja sam Srbima rekao da je to jedini način da opstanu, da budu na liturgiji, u crkvu i da svoje decu vaspitaju kako oni hoće, ako to mogu, a mogu. Dao im je Bog da imaju para, zašto to ne upotrebe, malo za nešto što nije sebično, nego da upotrebe za zajednicu. I oni to zapravo rade i iskreno, mnogo mi je drago što sam tamo bio. Jedna od najlepših stvari što sam spoznao putujući kroz vremenske zone tamo po Americi jeste, dok ste vi ovde spavali, mi smo tamo služili liturgiju. Kad smo i mi i vi spavali, onda su neki drugi služili liturgiju. Naš narod je divan i blagoslov za svaku zemlju u kojoj se nalazi. I potrebno da nas bude svuda na planeti Zemlji, naravno i u Srbiji, ali svuda na planeti Zemlji, tako će svakoga sata i svakoga minuta neko se moliti Bogu. I nikad nećemo spavati. Ti ne da nisi spavao, nego si toliko toga doživeo, i ja bih samo da vidimo i onaj zabavni deo tvog boravka. To su verovatno kraći trenuci, ali su bili intenzivni, tvog boravka u Americi. Idemo! Zača, malo jača, sede iza upravljača. Texas style. Pull! Houston, we have a problem. A priest is here. I ko je bio prvi na mesecu? Živeli, srećno. Da bude blagosloveno sve, da vas Bog čuva i da svako dobro. Howdy, cowboy. You're all right? Holy cowboy. Da pecamo danas. A, što ćemo? Gas
pungas, pungas. Opa! Pozdrav, dobri moji, sa daleke Floride. Idemo dalje. Evo nas u Velikoj Jabuci. Prskano je sa svim i svačim. Grad sa mnogo lica. Dobro jutro. Ovo je zatvor. Kad dođem u Ameriku, a da ne pucam iz magnuma. Opa, bato! Biti duhovan, biti verujuć čovek, ne može da ometa naše postojanje u ovom svetu. To je negde nešto što i ja pokušavam da objasnim ljudima. Da mi možemo da živimo i da budemo deo ovog sveta sasvim normalno, a da verujemo u Boga. I da nedeljom idemo u crkvu. Nove mere, nova pravila, učena disciplini, Srbin živi, znaj da nije poro da spidi. I to bi bilo to. Adio. Evo, rekao si na kraju, to je neko obrazloženje. Biće malo neobično, naravno, onima koji te ne prate da vide sveštenika u tim nekim raznim akcijama. Egzibicijama. Kako puca, kako nekada si ono mazio lava, u prošloj emisiji smo to gledali. Vrlo neobični, mi tebe sve to privlači, ti si živ čovek i ti divno o tome pričaš, ali evo prilike da nam još malo nešto kažeš o tom nekom životu i verovanju u Boga i pripadništvu crkvi i pravoslavnoj veri. Moj raspored u Americi bio je prilično tempiran i predavanja i odlasci na intervjue, radije i portale i tako dalje. Ali kad god mi se ukazala mogućnost jedan dan da imam za odmor, ja sam rekao pa bez veze da sedim ovde, da spavam, kad mogu da to iskoristim. I onda smo išli na razne stvari, na utakmice Chicago Bullsa, na streljanu, koristili razno drugo naoružanje. Naši su bili lovci, moji su svi bili lovci. Čovek mora da bude sposoban da barata i sekirom i puškom i ako treba nekad nešto da se ulovi, da se spremi. Ja sam domaćin, kad sam bio kod tebe Dule, iznao kobasicu i vino svoje, isto imam i ja kobasicu i vino, imam i ja, znači to je ono imaš što domaćin. Imaš i med, imaš borovnice, med, imaš maline, imaš i kompletno voće i povrće, pa jeste, znači jedno domaćinstvo mora da postoji slatko svoje, džem i tako dalje. Tako da, i onda sam bio svuda, gde god smo stigli, gde god ide običan narod, tu smo išli mi i čak smo na kraju bili u diskoteci jednoj tamo. Kaže, oče, hoćete da vas vodimo, da vidite kako to zaista izgleda. Rekao, ajde idemo. Bili smo prvo u jednom džez klubu, slušali smo džez i onda posle smo išli na taj after party tamo u diskoteku. I sad idu oni laseri, oni tuku, oni DJ-evi, ono, sve igra, celo ono postrojenje. I tako narod koji je ovde. Zabavlja se, gleda. Međutim, zanimljiva je bila scena gde je, tako ja sam bio tu sa tim ljudima, oni su mene kružili tako da niko ne može da mi priđe do preko njih i jedna Meksikanka prilazi i upire prst u mene i kaže ja hoću njega. Tek tako otvoreno. I ovi oteraju, naravno. I onda prilazi neka isto druga devojka i tako otvoreno pokazuje i onda su oni terali te što su prilazili. Ja se pitam, Bože, kako to tako priđe i samo kaže ti si moj ili ovo ono. Znači, to je ta otvorenost je zanimljiva. Znači, gde god da sam bio, nigde nismo radili nešto sramotno, nigde nismo radili nešto preko mere, apostol Pavle je pričao o toj meri, govoreći da nam je sve dozvoljeno, nije sve na korist, znači uvek treba u svemu imati meru, i da mi možemo biti hrišćani, pravoslavci, da nedelja zna se, idem na liturgiju, se molim Bogu, i svuda, i u svakom trenutku gledam da Gospoda ne obrukam moju ženu, moju decu, da se moja deca sutra ne postide kojim je otac, da se moj vladika ne postidi kojim je sveštenik, šta je tamo radio i tako dalje. To ti uvek na glavi. I onda kada i dođu iskušenja, ti si potpuno siguran da ćeš to da odbiješ. A naravno, ako imaš dobru ekipu oko sebe, oni će ti pomoći tom. Ali kažeš da bi volao da tvoja deca znaju
jednog dana i da zahvaljujući svemu ovome oni će znati ko je bio njihov otac i šta je radio i zaista mi imamo tu mogućnost sada posebno izuzev ako ne dođe do nekog kušlusta velikog pa nestane sve, ali tu su knjige, je li tako? Da. Da je najvažnije od svega što smo u životu uradili to je da ostavimo trag i da naša deca znaju ko smo. Pa ja sam kao sveštenik, ti me malo opominješ zbog toga da nemoj više o smrti da pričaš, o umiranju. Međutim, mi sveštenici smo stalno manje više na groblju. I sudelujemo u boli našeg naroda. I eto kažem, juče sam se hranio jednog mladog čoveka čija je majka plakala i sve to. I ja sam negde u celoj toj priči video da i smrt sedi, stoji pored mene, ide sa mnom svakom trenutku, do Gospodne blagoslovi. I nema tu bežanja nikakvog, nego iskoristim taj dan. I to je možda neka moja malo i sebična stvar zašto misionarim tako preko i ovog YouTube-a. Jednog dana kad me ne bude, moja deca će moći sutra da dođu i da gledaju i da kažu šta bi moj tata rekao, jer ja se pitam za mog oca. Moj otac je mlad, umro. I mnogo puta dok sedim u svom voćnjaku, dok radim, razmišljam kako bi volio da on sedne pored mene, da nas dvojica porazgovaramo. Pitam se šta bi on mislio o tom i tom pitanju. Samo moja deca imaju mogućnost da to vide. Međutim, bilo bi sebično da ja samo mislim o svojoj decu. Kao što rekao, deca su učionica ljubavi. Ja i druga deca ima koje žele da ovo čuju, koje treba da ovo čuju. I tako da je to postalo javno. Jedna moja misao, jedan moj rad, jedan moj život gde ću ja harmonikaša da stavim pored sebe i uz jedno dobro vince nas dvojica ćemo da pevamo celu noć, da pričamo, da gostim ljude na mojoj slavi i u suštini podsjećam ljude da žive ovaj život slobodno, ali sa brigom o drugim ljudima i o svojoj duši. I da je život zapravo i radost. Ta radost života, to se osjeća u tvojim očima. Pa ja to ne mogu da vam opišem, ja sam spreman sad da idem na mesec. Ja sam se čak i prijavio za let na mesec. Hvala Bogu nisam prošao, moja porodica se molila da to... A zašto nisi prošao? Pa verovatno zato što će se srušiti ta raketa, ali bio sam u Houstonu u NASA i onda je tamo bilo parče Marsa. Eto, pipnuo sam to parče Marsa, tako da eto, neki zvanično sam bio na Marsu. Pa velika je konkurencija, dosta ljudi se prijavilo i tako dalje. Vidjet ćemo, možda još to nije ni završeno. Tako da... Stvarno si neobičan. Ivana kaže kad se moliš, ona te vidi recimo negde daleko tamo u polju i moliš se da prestane kiša da pada, a ona gleda u tebe kao u Boga i kaže on se moli i kiša prestane da pada. Kakva je ta tvoja molitva i kakva je naša molitva i koje su to stvarno molitve koje Bog usliši? Jedna molitva postoji koja prevazilazi i prelazi i svetitelje i manastire i mošti i anđele, a to je majčinska molitva. Ako majka veruje u Boga, i majka svoje dete vodi kako treba da vodi, pričamo o majici, ne o maćehi i o zmiji, onda neće biti problema. Takve molitve Bog sluša. Tako trebamo da se obraćamo. Nijedna moja molitva, a nijedna molitva moje braće sveštenika i velikih duhovnika, a svi smo veliki koji živimo u ovom svetu i borimo se da održimo svoju veru, nije, a da nije o brigi o drugome. Znači, molitva mora da potiče iz ljubavi. Bog sluša, eto, i mene blesavog i ludog, ne znam zašto, valjda sam mu potreban. Rekao je da će kamenje progovoriti, eto, ja sebe smatram kao jednim kamenom koji govori ono što Bog kaže. Ja sam takav kakav sam, ja nema kod mene laži. Potpuno sam iskren i ja i moja porodica. Kao čovek, kao domaćin, kao sveštenik, pa kako i kud me put odvede. A Bog sluša molitve. Kažem prvoshodno, one majčinske koje potiču iz ljubavi. A živiš u Velikoj Plani, ipak je to jedan drugčiji život u odnosu na gradski. Koliko taj značaj imaš zemlja za tvoj život? Kontakt sa zemljom. Naveče, kad sam ležao u Njujorku, na Floridi, kad sam pecao ajkule, pa sam legao da spavam, pa u Čikagu, pa u raznim drugim gradovima, ja sam se uspavljivao
mišlju da šetam po svojoj zemlji, u svojom voćnjaku i da se molim Bogu. A popadija Ivana je svoj telefon držala na vibraciji, da? Da bi ti u svakom trenutku, ako nešto zatreba, mogao da je dobiješ. A ti, kad si došao tamo i ona krenula da te zove, ti si je blokirao. I to je zanimljivo. Kako to otac Peđa odstrani od sebe sve ono što mu smeta, pa čak i popadiju? Pa ja i moja žena isto imamo jedan iskren odnos, ali ja sam moje ženi ne samo nego muž, nego i duhovnik. Ja vodim računa o njenom duhovnom zdravlju i o zdravlju dece moje i svih ostalih i po tome se ne razlikuje mnogo od drugih. Kad vidim nešto kod nje da mi smeta, skrenem joj pažnju, ukoliko ona nastavi i da se ponaša kako ne treba, ja je blokiram. I to je to. Posle odblokiram i nastavimo dalje. Znači, imamo mi jedan iskren odnos i ona zna. Nekad zaboravi pa se malo podseti, nekad joj ja pomognem da se tako podseti, nekad ona mene podseti. Na moje obaveze, kad se ja malo olenjim i sve to, mada to je kod mene retko, retki su trenuci ti, uglavnom. Tako da, eto, brak je jedan tim. I ona kaže otac za tebe, ne kaže ni otac Peđa, nego kaže otac, tako kaže. I nije ona jedina, ja sam čula još jednu divnu popadiju iz Srebrenice, Danijelu, koja takođe svog supruga, Sašu, divnog jednog hrabrog sveštenika, tvoj kolegu, ona kaže otac. Nismo mi svesni koliko bisera imamo među sveštenstvom. Ja sam najmanji od njih. A popadija naših i prota Miloš Vesin i ja smo saglasni, to sam od njega čuo i potpuno sam saglasan sa tim, da srpskoj popadiji treba spomenik podići. Sad ovih dana je neka serija u kojoj spomenju popadija i čujem dosta negativnog i teško onome ko tako nešto pokušava da izvrne. Biti popadija znači biti majka parohiji toj, biti pomoćnik svešteniku, biti igumanija. Ko to pokuša da izvrgne ruglu, taj neće dobro da se provede. Obnavlja se kao u orla mladost moja. Šta znači ove reči iz 102. psalma Jeromonah Dositej Hilandarac? To je iz tvoje knjige, ja dobila pre nego što je knjiga izašla, ali mi se to mnogo dopalo, taj psalam, kako se to kod orla obnavlja mladost. Šta uopšte znači taj stih? I kako se u nama može da obnovi mladost? Ono kad budem još mlađi, što bi rekao Matija Bećković. E, to je to. Pa to se čita taj psalam na svakoj jutarnjoj molitvi. I dugo sam se pitao, obnovit će se mladost moja kao u orla, šta to znači. Međutim, orao je jedna životinja koja označava kralja neba. Lav je kralj zemlje, ali orao je kralj neba. Ipak to su neke visine nebeske dostignute. I zato taj orao je posebna neka ptica koja, možemo reći, u mnogo metafora objasniti ljudima neke značenja. Konkretno ta metafora je poistovećenje s njegovim životom. Orao može živeti 75, pa nekad i 80 godina, ali samo pod uslovom da u trenutku negde oko 30 godina svog života, kad njegovo perio teža, kad njegov kljun već počinje da se savija na dole, kad njegovo kandže se oštete, on odlazi na vrh planine gde nema nigde nikoga, onda počupa svoje perije, sve svoje perije, onda povadi kljunom kandže svoje i onda udara kljunu od kamen dok ga ne razbije. Posle 3-4 meseca koje on provede tu, ne jedući apsolutno ništa, a šta je to ako nije post, njemu ponovo izrastu kandže, ponovo mu izraste kljun, ponovo mu izraste perije i on može da živi još toliko, čak i više. Dakle, ako imamo masno perije i krvave kandže i kljunove koje gazimo drugi, pokajte se, postite, popnite se na visinu. Na visinu do koje ni vrane ne dolazi. Jedan čovjek kaže, oče, spopadaju me razni ljudi, šta da radim? Pa ja sam gledao na mojim borovnicama kada leti soko i vrane ga napadnu. I šta on radi? On jedan na jedan može da se suoči s njima, ali sa celim jatom vrana ne može. On se penje na visinu. I on ide toliko visoko da vrane više ne mogu da dišu i one padaju. Dakle, izdigni se iznad na visinu i vrane će otići od tebe. Budi siguran ko si ti i onda nećeš imati problema.
Tako da orao može mnogo toga da nas nauči na kraju i molitvi, i psalmu, i postu, i žrtvi. Evo, mi smo u vreme posta sada, vi kao porodica naravno postite, ali nije to jedino čemu učite vašu decu. Ti si rekao da je najvažnije ono čemu bi trebalo decu da naučimo, to je da ćemo jednog dana mi otići, a ne da cmizdre za nama kada nas više ne bude bilo, nego da zrelo prihvate odlazak svojih roditelja, ali ne za uvek. Da, to sam rekao da je poslednja lekcija koju jedan roditelj treba da nauči svoju decu, a to je da, da pripremi dete za svoj odlazak sa ovoga sveta. A to će moći samo ako dete bude zadojeno pričešćem i liturgijom i da veruje u vaskrsenje mrtvih i u život budućeg veka. Onda deca neće ostati oštećena ovde, pitajući se za svoje roditelje nekad, da, kao i ja što se pitam za svog oca, ali ja za mog oca ne mislim uopšte da je umro, nego da je trenutno odsutan. A dok se mi ponovo ne vidimo, ja imam što šta da uradim. Kad se vidimo, da se ispričamo. I kad god ode na groblje, ja se njemu obraćam kao da je on tu sada, kao i ti. Razgovaram sa njim, kažem mu sve što imam da mu kažem, i za unučiće njegove i tako dalje. Dakle, naša deca moraju da budu opremljena svim veštinama za ovaj život koji je surov, koji je strašan, koji ne prašta nikome. I to je naša uloga roditelja, da pripremimo tu decu i na kraju da pripremimo i za svoj odlazak. A ne samo to, ta tvoja deca, Teodora, zna da kuva odlično. Evo, juče kada si ti dobio tu pogaču, ona je rekla napravit će kolač, pa smo rekli ne, za sutra ostavljamo to. Decu, muškarce, Petra i Pavla, vodiš sa sobom u šumu, zajedno sečete verovatno badnjak i tome slično. Učiš ih pravim muškim poslovima. Dakle, tvoja deca su stvarno spremna da se suoče sa pravim životom. To ćemo videti. Moje je da ih učim. Ja sam upoznao jednog čoveka koji je multimilioner, koji je mnogo bogat i koji je rekao da svoje deci neće ostaviti ni jedan jedini dolar. Rekao je da će im platiti najveće škole, da će im platiti sve kurseve, jezike, sve što im je potrebno da se suoče s ovim životom, ali da će za dalje morati da se bore sami. On priča o finansijama, ja ne pričam o finansijama, ja pričam o životu. Moja deca, prvashodno od svojih roditelja, treba da vide na delu ljubav. Pusti reči. Reči, volim te, meni ne znači ništa, moja žena meni, ne znam kad smo zadnji put jedno drugom rekli da se volimo, ali ona mene kad sačeka sa vrućim hlebom, to meni ne treba da mi priča, ona meni to pokazuje. Znači, ja i moja supruga moramo da se volimo i da pokazujemo na delima. I moja ćerka priđe mojoj supruzi i kaže, mama, gde ću ja da nađem takvog muškarca ko što si ti našla tatu? Ja kažem, ćero, moli se i naći ćeš. Neko ko će tebe da voli i neko koga ćeš ti da voliš. I da se zajedno brinete jedno od drugog. Tako da, isto važi za moje sinove. Ja ću njima pomoći, naučiti ih sve, ali kako će se oni snaći, ne znam. Ali je zato dobro da muž ima ženu, da kad muž padne, a dešava se i meni mnogo puta, ja sam čovek od krvi i mesa, nisam ništa više, da me žena podigne, da me deca podignu, da mi daju vetar u leđe. Kao kad sam išao za Ostrog, pa smo polomljeni bili od puta, stigli u Moraču, pokisli, spavali u hladnoj sobi, tuširali se hladnom vodom. Mene su toku noći trljali da me povrate u ovaj svet, jel tako? I sutra dan Bog pusti vetar koji je duvao preko 100 km na sat i to u leđa i odneo nas je praktično do Podgorice. Tako je i žena ta koja daje podršku čoveku, vetar u ta jedra. A mora muškarac da ima ta jedra i nedra da može da nosi život. I evo za kraj, pre nego što pustimo poslednji snimak, reći ću ti šta. Metanije za one koji su ostali na Kosovu i Metohiji. Prošli put smo završili sa Kosovom, ali ovog puta takođe, jer ti si prvi sveštenik, verovatno, koji je to uradio. Nećemo pustiti onaj prvi deo, ne bih da kolegu imenujem, ali jedan kolega je na vezi bio telefonskoj sa nekom ženom koja je ostala na Kosovu i Metohiji. On je više puta pitao na jednoj od naših nacionalnih televizija šta vam je da ostajete tamo kad imate sve u nekom drugom gradu, a tamo nemate ništa. Pa kako možete da ostanete? Pa jedno par puta je to rekao,
I na to je bio tvoj odgovor koji ćemo pustiti pa nastavljam. U ime svih onih kojima nije jasno šta je Kosovo i Metohija i u ime onih koji se Bogu ne mole ni za sebe, a kamoli za vas, koji su vas zaboravili, koji svoje brige gledaju, i u ime braće, sestre, svih onih koji na Vidov dan nisu na Kosovo, eto bar ta jedan dan u godini, i u ime Filipa Čukanovića, i on ne razume, i u ime svih onih koji su se verni odavde, ja sam došao, braći seste, prvo da vas molim za oproštaj. Oprostite nam. Pa ja sam čuo tu izjavu i to me jako zabolelo da Srbima trebam da objašnjavam šta je Kosovo i Metohija. Kad je mene jedan čovek iz Teksasa razumeo, nisam, bez mnogo reči. I to me jako zabolelo, pogotovo kad tom našem narodu koji je dole, koji dole živi, umesto da pomognemo, mi stavimo prst u oči, još im se izrugujemo, još im se rugamo. Oni su zaista zaslužili da čovek ne pravi ne jednu metaniju, nego da svaki dan metaniše za njima, da se moli za njih, da oni izdrže, da ih obilazi. I ja sam od prošlog puta naše emisije bio nebrojeno puta do sada na Kosovu i Metohiji i radujem se svakim svojim odlaskom dole i smatram da je izuzetno važno i bitno prisustvo naše dole na Kosovu i Metohiji u našem narodu. Idite dole, dragi moji Srbi, obiđite našo braću i sestre, obilazite naše svetinje, odete do Velike Hoče, tamo možete da prenoćite, to je srpsko selo, oni imaju sobe spremne za sve Srbe, daćete im neki dinar, pomoći ćete tim ljudima, oni školuju svoje decu u Mitrovici, školuju da ostanu ovde u Srbiji, ne školuju po Oksfordu i po ne znam ti ja kakvim zemljama. Znači, na taj jedan način mi brinemo o njima. A to što mi pevamo pesme Vidovdan i bijemo se u prsa i bacamo na harmoniku ogromne pare, a naš narod dole je gladan i stoji, to ništa ne znači. Vladika Atanasije stalno govorio kad se kaže to dole i svi kažemo dole, on ustane gromoglasno i kaže ne dole, nego gore. Nikada nije dozvoljavao da kažemo dole. To sam isto rekao, da se kaže na Kosovu, kao što se kaže na nebesima. Da, i to zaista jeste tako. I naša mati Fevronija, divna igumanija, blaženo počivša, ona je govorila, kada je pitamo šta treba da donesemo mati, ona kaže ništa, samo dođite. Samo dođite, jeste, to svi kažu. To svi kažu, samo dođite kod nas i to je to. Mislila sam na mati Fevroniju iz Pećke Patrijaršije. Završit ćemo ovu emisiju snimkom tvog povratka iz Amerike. Dočeka na aerodromu Nikola Tesla. Imali smo prilike da pratimo inače na tvom YouTube kanalu, pa mi koji smo u grupi, Viber grupi, takođe od trenutka kada si krenuo pa nadalje, i to nije ni malo lako, pošto ja volim da snimam, znam koliko je to takođe žrtva. Znači, ne idem ja tamo samo da bih ja nešto video, nego da to podelim sa svojim narodom. I zaista si podelio na pravi način, a zamorno jeste snimati sve vreme i to sam. Tako da ovo nisi snimao sam, ovo je snimala Jelica, naša draga Pavlović. Pa da vidimo taj snimak i pre toga naravno tvoja završna reč, ti besednik pravi, šta bi nam rekao za kraj? Šta bi rekao za kraj? Pa ja još nisam ni počeo. Da se učimo vrednosti majčinske ljubavi i da to damo i širimo ovom svetu. To je jedino što bi rekao, ako bi to sve stalo u dve reči, to bi onda bilo Hristos Vaskrse. Vaistinu Vaskrse. Thank you.
bio nigde ne nađo.